Pozdrav svima vama koji nas pratite, gledate i komentarišete. Pozdrav me. Danas smo obećali da ćemo preći jedan od ovih spiskova koje možete nabaviti u radnjama stvari za bebe i opreme za bebe, da tako kažem. Pa čisto da prođemo, da vidimo šta je tebi trebalo. Ja se sećam ovog šoka kad smo Nikola i ja otvorili, pa kad smo videli da ima nekih 200 stavki koje treba da se kupe za bebu. Pa ne treba nam sve, realno. Mislim, čisto da znate da vam ne treba sve. Pa dobro, a evo naše iskustva. Naravno, evo, možda nekom i treba sve. A i naše iskustva su različite. Da, i naše su. Ajde video, tamo ćemo sad da uporedimo kom je što treba. Evo, krevetac nam treba. Krevetac treba i to nemojte da pogrešite kao ja. Ja sam kupila krevetac koji može da se posle, ne znam, izvesnog kao broja godinica bebe pretvori u dečji krevet. A to je oni stvarno fancy sa fiokicama, ako mogu ne da, krevet. Najlepši, majka kupila svom detetu sa dodatnom komodom sa podlogom za preslačenje. Međutim, taj krevetac ne može da ima više nivoa, niti da se digne, niti da se spusti. Što je veoma bitno i što ja sad shvatam da sam mogla da prođem tri puta jeftinije i da imam jedan funkcionalni krevetac koji je na kotače. Ali zato sam ja tako kao pametna majka tebi rekla, pa jel možeš da spustiš kao prepametna? Ne mogu ništa, tako da te krevece izbegavate. Oni divno izgledaju na slikama, ali su potpuno neupotrebljive. Ja sam moj krevetac možda platila 7000 dinara, onaj beli običan, ali samo gledajte kada birate krevetac, dakle to je moje iskustvo, da može da se spusti ona prednja strana, jer kad vam je beba veća, da možete lakše da ubacite i naravno da se spusti taj nivo gde beba spava, jer kako beba raste. A što raste, to meni nisi rekla kad sam ja kupovala? Nisi mi pitala. Jer kako beba raste, da vam ne daj Bože ne ispadne iz kreveta, to je veoma praktično da znate, da pogledate da može da se spusti nivo krevetca. Jako važno, bačen par. Dušek, to nam treba. Naravno. Naravno, komoda. Pa, mislim. Morate negdje da ostavite stvari ako i nemate komodu. Ako smo prepuni. Ja imam i na krevetu i u komodi i svuda. Treba vam neka komoda, čisto da stavite sad sledeće neke stvari koje će vam trebati. Ako nemate mesta. Dobro, baš pričamo za nekog kome je prva trudnoća, za mene to sve bilo potpuno novo, pa su mi rekli da mi treba komoda. Da, kupila sam i ja komodu, ali evo, na primjer, sad smo u dečjoj sobi, pošto nam beba pod znacima navoda, beba Rose je napunila 2 godine, a njene stvari smo ostavljali u plakaru kod našeg sina, tako da komodu nismo kupovali, ali eto, prosto stvari organizacije. Ćemo dalje? Put za povijanje bebe, to je meni u sklopu fancy kreveca i značilo mi je prva 2 meseca dok je ona bila mala, tu imate i onu, kako se to zove, kao neku gumu na koju stavite pa da to ne curi levo desno, ali posle se sve to svede na krevet, tako da ne morate da imate podlogu za previjanje. Mi smo to uzeli, bog zna kako nam je trebalo u prvoj trudnoći. U drugoj. I držali smo na krevecu, dakle, dok je Đurać bio mali, prvih nekoliko meseci smo ga preslačali, to posle smo držali kozmetiku na tome. Onda smo se preselili u drugi stan, za Rosu ga nismo ni koristili. Tako. Pa eto, sami odlučite. Možete i ne morate. Posteljina punjena, to je ono pa, što ima prekrivač i ono za okolo. Da to za okolo. Treba vam da ogrijete krevet. Pa treba, Ne znam, moja beba ne spava, izvinjamo se, ne spava u krevecu, pa nama trebala jedna. Jedna. A što se tiče tih organa i tih stvari, moja beba ne voli da se pokriva, no nakon ima povišenu temperaturu kao i njen otac, tako da mi uopšte ne treba i organ. Hoće ti da mi organ? Hoće ti da treba. Posteljina navlaka. Da, treba vam dve posteljine, ako nešto uradi. Čaršav. E, tu postoji po radnjama oni, super su mi ti čaršavi koji se kupuju posebno, zasebno od posteljine, koji mogu da se navuku preko duša. Pa naravno, ti uzimaš, nisi valjda uzela one, te uzimaš i za svoj krevet. Pa, šta ne vidiš šta uzima se šarac? E, čekaj, ti bar znaš da kupiš krevetac. Podmetač za krevetac, to su oni mušemice. To vam treba u prvih mesec, dva, sigurno. Meni je trebalo, sad ne znam, desi se da to malo izgleda. Meni treba sad, kad se odvikavamo od pelena. Eto, pa do sad mi nije trebalo. Nije to, ne znam, to nije skupo. Uzmite 1-2 komada.
možda i zatreba. Nosač za baldahin, izuzetno neophodna stvar. Jako neophodna. Znači, baldahin je nešto must have za krevet. Znam ljudi koji imaju ovaj baldahin. Ovaj krevetac što sam ja uzela i onda još držač za baldahin, obavezno. E, ali znam ljudi, neki ljudi koji imaju baldahin pa ih samo nervira. Razmislite, što praktičnije i udobnije za bebu, to bolje. Mislim, ovako kad pomislim na baldahin, meni lepo. Kad pomika, da, kad nacrtaš ono. Možemo za naš krevet da uradimo baldahin, Milane. Pozdrav Milano, ajmo dalje. Tetra pelene, obavezno. Dobre, ne treba 30, ovde piše 30. 30 tetra pelene? Pa Desetak, ne, treba vam 15. Iskreno, treba vam 15 do 20, 30 nikako. Ne, švedske pelene desetak? Ne, treba vam 5. 5 švedski. Pa mislim, nisu stvarno bebe toliko... Misliš, nekak je toliko bebe? Pa ne, ali ne probije svaki put na švedsku pelenu. Mislim, ne morate švedsku pelenu da... Ma i sad se posle 3 meseca sve to skida, sem ako beba da. Nema problema, kao ja kad sam bila beba. Onda sam nosila 6 meseci. Ajde, ćao za to. E, dobro, peškir za kupanje sa kapuljačom, meni je to super proizvod. Ja to imam 5 komada, ali ja to... 2 kupanja pobacim, tako da... Vidite, ove tiše 1 do 2, ja bih rekla najmanje 3. A dobro, ne treba vam bade mantil, na primjer, kad se beba tek rodi, ali ovo je super da stavite na glavu bebi posle kupanja i da je onako lepo uvijek. Ja mislim da više nema tih peškira za bebe bez kapuljača, moji su svi s kapuljačom. Epa, eto, veliki peškir. A molim vas, jedan veliki peškir. Ne treba vam odnosno, mali peškir. Za šta? Da imate kod kuće valjda neki mali peškir. Benkice. E, šta je benkica, je u stvari zeka, je li to benkica? Jeste. I sad, dobro, meni su Đurađi Rosa letnja deca, meni te benkice, možda sam imala jednu ili dve, Rosa se rodila u junu, Đura u julu, stvarno mi nije bilo potrebno. A, zeke, meni, ja sam se rodila u martu, trebalo mi je, ali ne, ništa vam ne treba previše, oni tako brzo rastu, ajde recimo 3 zeke maksimum dok se jedan pere, da imate 2 i obrnuti, isto važi za budiće i to, a kapica? Kapica, pa dobro. Ja ni jednom nisam stavila kapicu, možda jednom kad sam više napravila. Jesi imala ove debele? Ni debelo je nisam stavila, zato što smo mi, ušli smo već u proleće i tad je, ne znam, kad se ja prodala, pa mesec dana kasnije bilo nekih 30 stepeni. Aha. Baš je nešto čudno bilo sa vremenom, tako ja da... Ja sam imala kapice. Sad je stavljam kapice, ali ono za bebu nisam koristila. Jednu. Za svaki slučaj, ono pamučno. Neću znojati kapice. Ja, meni nisu trebali. Uopšte. Da, da. Rukavice? E, sad smo to komentarisali, rukavice. Ko još stavlja bebe? Evo, sad smo razmenjivali bebe stvari, da, mi ne stavljamo. Ja mislim da te rukavice ovdje služe da se oni ne češu ako imaju boginje, zar ne? Ma ne kao da se ne povređuje, ali vi njima i sečete nokte. Sečete nokte, sečete nokte, bebe. Nećete puštati se sami listaju kao što ću vam reći u porodilištu. Tebi su to nekako. Da. Sami listaju. Da pustim nokte. Čarapice 3 do 4 para. To je okej, da. Pa malo je 3 para. Pa ne, pa gde beba šeta? Mislim, ja sam samo ekonomična. Kupit ćete za mesec dana jedno još 3 kada ja poraste stopala. Mislim, ali evo ja sam imala 10 pari, a moja beba je nosila stalno 3 omiljene pastelne boje. Portikle? Pa to ne treba za odmah. Ne treba onda za odmah, a za poslan trebaju, ja mislim, one postavljene, ne one samo platnene, da. Bili pamučne, nego obavezno postavljene da im ne prolazi na bodić da budu stalno suve. Zato što banane. No. Bodi, 3 do 4, 4, 5, 6. I to ovo što se kopčaju naprijed. I sve ovo za male bebe, ja mislim, treba bude naprijed kopčanje, jer je to najlakše da ju navučete, ne preko glave. A sad, izvini, upadam ti u reči. Ne, samo mi smiješ. Sad moram da kažem svoje iskustvo, pošto mi je Kristina davala stvari njene bebe i dala mi je neke prelepe košuljice. Dakle, moje iskustvo. Rosa mi je bila, ja ne znam, 6-7 meseci, ništa od toga što je kao košuljica od tog materijala pamučnog što se ne razlači. To je bila takva agonija navući joj to. Znači, sve ove pamučne majčice, haljinice, meni je bilo super u prvim mesecima što ona dobije body haljinicu i sve tako što je kao neki body, to mi je bilo super, ali te košulje koje su prelepe, znači, to nisam nijedno. To stvarno ništa. Dva puta sam probala. Ništa vam to ima. Evo, ja sad
tek je malo oblačim, ona će sad 8 meseci, ali možda ima mama koja vole da to ima sigurno, ali ja ne, ja sam vrlo praktična, ja volim da to bodi, da se to zakopča, da tebi bude lakše, njoj da bude lakše. Da ne, malo onako, što kažu, vreće ste, da je lako i... Da ste urbani. Dobro, ja volim urbano, a Mara voli žensko. Da, ali evo iskustvo čisto za te košuljice. Zeki i štrample, to nisu treba. Nisu benkice, vidiš da su benkice za vjerojatno... Benkice su onda one što ti voliš sa strane da se vezuju. Pa oni kao kimono što je potpuno nepraktično. E, ja to ne volim, to je potpuno skroz bez veze, da. Ne znaš hoćeš naprijed da zavežeš ili od pozadnje. Čovječe, ja se preznojim tri puta dok hoću to da obučem. E, pantalonice za bebe? Pa treba vam, da. Neću te reklamiram, ali taj Lindex tu je kurva lepe pantalonice. Meni nije nešto, mislim dobro, uzmete možda dva, tri para tih mekanih. Ja sam voljela te mekane sa stopicama dole, ako vam se rodi beba, da nije leto. Ako se rodi beba sa velikim stopalom, onda ne možete te sa stopicama onda neki dole, seku. Onda sečete posle toga. Bebi, kupko. Piše bebi kupko. Kupko je, pretpostavljam, ja kao ono od frotira, pa je kao trljaš bebu. Izvini, ja to nisam koristila. Nije. Do sledećem. Kadica. Kadica, da. Obavezno, obavezno sa onim nogicama. Da ne lomite sebi kičmu dok je kupate. Mi smo kupali na ruci dok nije stasala toliko da možemo da polegnemo. Evo, piše stavak za kadicu. E, mi smo imali, mi imamo običnu kadicu, uzeli smo u Kej negdje kad smo putovali. I evo, ona sad koristi, ona sedi u njoj, a onda smo kupili taj stalak ono da je naslovnimo i to je, mislim, sasvim dovoljno. Ne morate kupovati, ne znam kako, space kadu koja ne može. I mi smo je kupali u kadi, kupamo sve vreme, ne nosimo je u sobu. A eto, mi smo imali taj stalak. Vi ste u sobi kupali? Ne, u kupatilu, ali smo stavili stalak, prosto sam. A joj, ja se sećam se ga.